Pisala sam Art Akademiju u martu mesecu. Celog života volim da crtam i slikam, ali uvek je nešto falilo. A sve to što je falilo, ovdje sam pronašla. Art Akademiji mi se mnogo sviđa što se sve tehnike prolaze. Od grafita, koji mi se jako svideo, pa zatim pastel i ruska tehnika i sad trebam da idem na platno. Uzimajući Jovanu kao primer svega šta je stvorila za ovo kratko vreme, mogu da naslutim takav život i za sebe. Izložba mi se jako svidela, posebno komentari. Upis na akademiju mi je doneo svakako jedno veliko novo iskustvo. Jednu spoznaju da ja u stvari mogu ne samo da posmatram i divim se nekim delima umetničkim, već da ja mogu da sama stvorim neko delo. Akademija mi je donela tu mogućnost, tu radost da u stvari ja mogu ono o čemu sam sanjala.